Kaže smo ko mulja. Da, naravno. Evo, Nataša, napravit ćemo par vežbi koje sve žene mogu da rade u kući sa svojim ćerkom, drugaricom. Znaš i sama, kad kažeš ono koje treniraš, ja omrzi me sama, katastrofa. Evo, ovo su neke vežbe koje ja stvarno radim sa svojim ćerkom. Zato što ona ne voli da vežba. Ne voli ona kao ti. Ja sam obično svaki dan na traci ili ad, bilo šta. Ili na bazenu, svaku jutru sedam, na primjer. Ona mrzi i onda ona mene maltretira s ovim vežbama. I ja moram da radim zbog nje. Dobro. Inače, svaka vežba se radi ove 4 serije po 15 puta. I samo treba biti uporan i stvarno. Može dosta dobro se uradi i gluteus, i prednja loža, i stomak. Nećemo sad sve te serije. Dobro, nećemo sada sve, ali ćemo početi. Dođi. Rekla mi da su teške. Ovako. Da, tako. Raširi noge u širini ramena. I idemo čučen dole skroz. Ajmo. Ajmo. Ali gure, unazad. Znači, vučemo se. A vučemo se? Da. Eto, da imaš Pa to je teže kad se vučeš. Pa naravno. Eto, druga vežba. Hoćeš da... Ajde ti ovako, stani. Evo ovako. Stani ovako. Tako, dobro. Da, ovako. I kad ja idem dole, ideš i ti dole. Aha, ajde. Uf. Znači, to ovo je vežba za ruke. Je li ovako ili sam na laktovima? Možeš, ovako ti. Da, ovako. Možeš, kako hoćeš. Svejedno. Lakše ti ovako. Ovako. Da. I ja, ovo. Idemo. Tri, četiri, jedan, dva. Nisi tako lako. Tri, četiri. To je druga vežba. Ne trebaju tegovi, imate slađu kao tegovi. Izvoli dole. Kako mučiteljka. Ajde. Znaš one trbušnjake? Kad se radi ovako, pa se stoji po 2-3 minuta. Ne izdržaj, da. Da. E, sad ćeš ovako stati. Tako, jel? Da. Idemo. Eto ga, ovako. E, tako. U kuću sad. Samo tako. Isto tako idemo, znači čučanj. Mi koji smo nazad, odaljimo se. Ne, ne pomeraj se. I radimo. I, kuku majko, ali ovo kada ideš dole. Sa otvorenim nogama. Dole. Tu stomak jako boli. Pa boli stomak, da. Da. Ljudi. Četvrta, ajde. Šta je ovo? E, i onda kažu godine. Pa evo ko ima godine. Tačno. Ne može da se izgledati tek tako ako ne radite. To je istina živa. Ajde sad ovde. Ajde. Dođi dole. Ne, ne, tamo. Lezi kao ja. Znači, suprotno. Suprotno, dobro. Da. Ispred tebe ili tu pored tebe? Tu, ovako. Ovako. Da, da nam kukovi budu tu. Kuk na kuk, dobro. Ne, ne, idi malo nazad. Nazad. Gde ćeš, ženo? Znam. Daj mi ovu ruku. Ruku. I gledaj. Spusti se dole, skroz. Evo. Daj ovde. A ispod ruku? Da. A jedna tu, a jedna tu? Da. A, sve ispod idu ruku. Gledaj. Idemo gore. I prebacujemo se tamo. Ajde. Ajde. Znači, dižeš ovo, kao kad radiš, Nataša, kao kad radiš ove trbušnjake. Uj, da, svaki dan ih radim, da. Dižeš karlicu gore i idemo tamo. Ajde. Ajde. Tri, četiri, sad. Oho! To, bravo. Ja, ima još ili gotovo? Ima još jedna. Sedim, ne, ne, ne. A sedim, dobro. Da, tako. Gledaj, savi kolena. Dobro. Ja ću ovde ovako da sedim, da te zakačim. Dobro. I sada, ajde ovde ću ovako. Šta ste rekli da čujem, da čujem? Kaba sutra. Gledaj, kad radiš trbušnjak, znači gore, ne smeš da padneš nazad. Znači, sve treba da je tu gore. Gore? Da. Ajmo. Šta ajmo? Da radim trbušnjake? Radi gore. Diži se. Uje, istina! Diži se. Ne, ne padaj, ne padaj. Pa kako da je ne... Ne padaj. Eto. Čekaj. Na tvojim vežbama ti tako s ljudima? Pa ne.
Ba ne. Ne, ali kad radim treninge, oni koji žele da rade sa mnom, onda ih baš maltretiram. Vidi, jeste teško, nisam nikad videla ovakve vežbe, ali osjećam da sve živo radi. Ali efikasne su stvarno. Znači, ne možemo da uradimo 5-6, moramo da uradimo najmanje 4 serije po 15 puta. Jel? Znači, to svaka može u kući, verujte mi. Da, evo, drugarice, ono, došli ste, popili ste kafu i... Da. Aha. I stvarno je dobro, pa evo, gledaj. Pogledajte, molim vas. Dega li sad, vidite stomak. Ne, ali dobila sam malo. Šta si dobila? Evo ovo. Ovo si dobila, da. Jel? Ali je debela. Ne, ovo moram da skine brzinski. Ma kako ti nije sramota da pokazuješ stomak? Uop, strašno, pa to nema smisla. E, ajde, nastavim da vežbam, hoću ja takav stomak, ajde. Slađa Beli Vašić, šta ti se dopalo najviše? Šta god, daj, hoću takav stomak. Stomak? Aha. Ajde još ovo da radiš onda. Ajde. Uhvati me tu. Hvati me. Ajde, daj noge. Ne sme dole da padnu, to... Eto. I tako je bilo sa našom Slađom Beli Vašić.